I pozdrav svima ljudi. Moje ime Matej Ćulić. Danas ćemo igrati American Truck Simulator 2 American Truck Simulator prvu epizodu. Sa mnom je tu moj drug. On će igrati njegov, ja ću moj. Evo vidite ljudi što sam očeo moj. Prošle epizodi, ali evo sad da praćam zvuk. Evo ljudi, krećemo, imamo da odvezemo 290 milja. Ajmo manje. Danas ćemo 201 turu pa da izvedim da mi klip. Ja se čujem malo glas i reći. Nemoj svirati. Da mogu pričam, da bi mogu klip da mi se objavi, pošto bio sam snimio Euro Truck Simulator 2, klip je bio 20 minuta, nije mogo mi se objavi ili je bio neki bug ili tako nešto, ali Bož pomozi da se objavi ovo. Uglavnom ljudi, ja imam onaj volan za Amerikan, ali igram na miš zato što me nešto zezna. Ali smanji ti malo to, znaš? Amerikan, Da. a mora malo se čovjek vidi. Pa brate, moj se ne čuo uopšte. Mora malo. Evo ljudi, ako zanima moj kamion kako izgleda, sad sam ga nabuđio, kupio sve. Ja imam onaj Verbit kamion i imam kepu. Pa ja taj imam. Ja sam kupio ovaj Petit, jeste. Jebem li ga u ime kako se zove. Ali ja sad inače vrte kako bare Da? i level pa, ali ja nisam, ja neću. Ali ja sam mislio da napravim drugi folder gdje ćemo snimati ovako. Da, ovo, inače u sljedećoj epizodi može bude pravio review moda BMW-a, ubacu u Amerikan i treba da update-u igricu na 1.2 verziju, zato što je njemu 1.0, meni je 1.2, ja sam update-u. Inače ljudi, imam i prikolicu za BMW, onu kao kamp kućicu, tako da će to biti u sljedećoj epizodi. Prvo ćemo da radimo review BMW-a, a onda ćemo da zakačemo tu prikolicu, da nađemo i da idemo da vozimo se. Znači ljudi, malo pre sam ga vozio, zvuk je očajan. Od BMW-a? I da ljudi, poslije ćemo praviti live stream, ko hoće nek doći, ko može. U 12. Možda čak i ranije. A nije, pa treba, live. Live. Live stream ti je kad streamuješ nešto. I uglavnom ti, ne biti uglavnom, ne razumem se baš. Ljudi, to će biti specijal za Pool Live Tour što ste otkinuli na prvoj i drugoj epizodi. Jeste, Matej jučer pobedio po Live Tour. Imat ćete u opisu epizodu Pool Live Toura pa vidite. To je specijal. Nazvali smo epizodu Pool Live Tour, treća epizoda specijal. Samo zato što ste otkinuli i tako. Ja imam još 77 milja do kraja cilja. Ja sam udario na najjaču I ako čujete neku pesmu iza, to sluša moj Anti. Bebo, reci. Ali ima 2 godine. Bebo, reci čao. Šta neće? Ako mi upaljem facecam, vidjet ćete ga iza. Where are you? Here I am. My finger, where are you? Here I am. Sexy lady, a drunk easy. Outside of far baby. Muška sam kurva, ima me. Nemoj bre, beo, ja nemoj. Ljudi, ako vam se sviđa ova pesma, kucajte na YouTube-u Muška sam kurva silovna. Muška sam kurva sam. Muška sam kurva, a u pesmi kaže Muška sam kurva silovna. Muška sam kurva najveća. Ima me, muška sam kurva silna. Ajde ljudi, vozit ćemo po ograničenju 55, pošto policija mi non stop piše prekršaj. Šta ćete, poslovni čovjek ima X6-icu. Radi u garaži. Jest u garaži. To je meni gorivo pri kraju, ja nisam sipao. Meni je bilo i gorivo i spavanje pred kraju. Prvo natočim gorivo pa odem da spavam. Ja nemam gdje da točim. Je.
vraćamo se nakon male pauze. Šta? Inače ljudi, nestat će mi goriva. Ako imate malo para, donirajte mi gorivo. A dobro, jebeno je ti kad ti u Amerikanu traku nestane gorivo. Pa jeste. To se gledaj kako, ćeš ti i poguraj kamion. Jeste. A koja ti ga gura? Ako ti nestane, idem ja u garažu za moju X6-icu, te povučem. Hoćeš. Neću otkinem branik, beži bre. Pre bi te povukao s ovim kamionom. Pa nemoj to što si. A dobro, ne može ni u multiplayer, ali bila bi dobra da je napravimo to u Split Tires. Da se on prevrne, ja uzem rok nego od pozadi. A ne, nego ga bre, kačiš. Šta ćete ljudi, ja volim... Ljudi, šta ćete, ja volim od pozadi da zajašem. Ne volim ja od napred. Where are you? Jao, i ostaćete bez goriva. Jao, ne sad, ne. Pa dođi, da sedi kod mene u kamion, evo ti pumpa ovdje. Čutim. Znači, ljudi, sad sam stao na na kao zove na prugu i ugasio sam kamion da mi ne troši gorivo, ovo sad sam ga tek upalio. Nije tu Enena. Znači, kamion je gotovo da još ugasi. Nije tu Enena stava da još fobi. A imam još 6 milja do kraja cilja. Gdje ćeš u Likve? Ujebem ti policiju. Kako zove? Je li koliko da se snima već epizoda? Ne, nisam vidio. A nije sigurno duže. Ali imam još 123 milja da odvezam. Znači ljudi, danas ćemo odvezati jednu turu, da ne bi bio predugačka epizoda. Joj, koliko sam bio glup što nisam natočio gorivo, joj. Ja ću morati da gasim ovako kamion, da ide na... A evo je pumpa ovdje. Ja ću stavim ljudi natočim goriva. A Op. nema pumpe. E pa kod mene ima, nažalost. Ljudi, kad kod mene nema pumpe, kod Ognjena ima. A kad kod njega nema, kod mene ima. Da ga mi napunimo za svaki slučaj. Ja sam morao da ugasim auto sad na... Koji auto? Pre kamion, koji auto. Ja ću ti pošaljem ovo da hoćeš ubaciš X6-icu i ti. Neće, ne, nego sam slučajno rekao auto. Pre kamion sam ugasio. Ja ti ugasio kamion. A? Ja ti ugasio kamion. Ne, ja sam ugasio zato što sam bio na semaforu. Gasim ako mi je crveno. Vidite ljudi vi tu u Ameriku, vidite koliko je to lijepa zemlja. Vidite ove vetrenjače, ove livade. Ajde ono kuma Cola odglumi ono sa leve strane. A jes, posle me dobije pokraj. Neće. A posle će hejteri staviti. Ajde hejterni nemojte, znači da znate koliko je Ognjen, to je meni smešno. Koliko on dobro to A odglumi. dobro, neće svima biti smešno. Ajde reci. Ajde. Idemo kroz pustinju Nevadu. Sa leve strane, ne. Sa desne strane, planinski venci Sierra Madre. Ako gleda ovo Macola slučajno, znači, ako pogledaš ovaj početak ove epizode da ovako, znači, nemoj misliš da te nešto zajebamo, meni je to smešno samo kako Ognjen to rekao. Ja se neće svoji. Ne, Inače, posjetite Macolin kanal. idi pokaži Vesni. Neće to i. Ja sam neće svoji. Ja sam neće svoji. Imam još 90 milja, 91 milja. Pogledaj samo koliko nas se snima. Sad ću. Neću ostati bez goriva, imam još 0. Kad odvezem ovo, sad ću. Jesi pokazao Vesni? Ja sam neće svoji. Moram ovo kupimo drugu nogu. Matija, znači, molio sam se Bogu da mi nestane. Ti dovezao već, a? Jes. Ajde, uzet ću još lipu manju. A nemoj, šta, gotovo, to je to sad. Ja već stižem. Ne, ja sam mislio neku kratku. A gotovo. A vidite ljudi, stavili smo iza ovog BMW-a što sam ja ubacio. Imam ovog limuzinu, ali ne mogu da ga nađem u kom je salonu. A
ako vi imate ovaj mod u Amerika, znači recite mi, pišite to u komentare, pišite u kom je salonu, a X6 ima već kupljen. Dobro, ja sam možda da vozim još jedan teret, ali neću ga odvesti u ovoj prodaja. Tako da će se ovdje negdje parkiravati kad budemo trebali epizodu da odjavimo. Neću da završavamo epizodiju. Inače, ljudi, ako došao je jedan update, mislim, on je već odavno došao, ali ja sam ga skinula ideja Mateja ga skine za American Truck. Novi kamion je došao Kenworthov i kamion je brutalan. Kamion je prenak. Ali imat će tu još kamiona, bit će lista ko u Eurotraku, a ko zna, ko igra. Je tako, Ogi? A slušajte kako mu radi motor, ne se čuje Mateja? Jebot. Je li, Ogi? A čekaj, tu treba bude lista ko iz Eurotraka dvojke. Neće stoji. Neće. Rodini. Pa šta da radim na to? Podigni ti, Jelena. Čujete Andre kako priča. A dobro, Pala mu od igračka Jelen i kaže meni da ja ustanem da podignem. Sad ću, čekajte samo trenutak. Evo ljudi, krećemo. I pišite u komentare, da li mi je cool kamion? Meni se ovako sviđa. Vidite, ima ovdje, a ima i ovdje, ovdje i ovdje. meni se sviđa ovaj novi. Pišite gume kakve su, gle gume. Znači, kamion urađen, znači američki kamioni. American Truck Nice. Meni inače najomiljenija igrica Amerikan. A dobar, Euro, ali sad mi je Amerikan. ali on i dalje voli one. A volim, ali više sad malo volim Amerikan. Ja i Obi ko da smo braća. Brate, teram po nekim brdima. Ja sam gora i bora. Ja napanem majci u zagrljaj. A jebem ti dete. Imam još 45 milja, a čovjek se naspavao i stigao mu do pola ovo spavanje. Nemoj sada mu uključi onu dremku, gubi. Jeste, to smo. Inače, Dobro, još imaš do cilja. pa 42 milja. Ja imam još 104, ali neće ja da završam. Koliko mi je brutalan moj kamion. Mislim, nije Joj! ovo sam ja uzela. Inače, ja ću skinuti kad bude izašao na ovim začekovane verzije, ovaj novi update 1.3. U njemu imate da podešavate volan. Mnogo dobro. Jebe, Mnogo moram dobro. idem do servisa. Što? Jer sam ja majmun tjenja na kabini. Ej. Ja idem prosječnom brzinom, idem 50 na sat. Sad ću ja da ga malo udarim po gasu, piše. Uteknu ili neki malo zatucaniji, da kažemo tako delovima. Zato što se kriju policajci, sakriju se mnogo dobro. Kriju se vi, ako prođete brzo, oni će vam napisati kaznu. Ko igra American Truck? Upale samo rotaciju i početi. I napišu ti kaznu i prestane. I pazite, nemojte odskačivati prikolice da se... Pa retardu, gdje ti je kočnica? Matur ti jebe. Čekaj. Inače, ljudi, nemojte odskačivati prikolicu ako ste već... Stani, Mateja. Nemojte odskačivati prikolicu ako ste uzeli neki teren da vozite. Jer mogu ovi što vagaju, mogu da vas ustavi ako vidite da nemaju prikolicu, piše vam kaznu. A ovi što mere koliko na onoj vazi
vagi, kao koliko ste tešci. To je u stvari pa policija. I oni vas uzu. Ja kažem jafu. Jafu. Ne znam ja, idi, mama rekli se. Nema raze. Čekaj, Agi. Evo nas ljudi nakon male pauze, čekajte. Evo nas ljudi nakon male pauze, morao sam u mandiru nešto da skinem. Ne. I ja udaram. Dobro je. Vidite ljudi koliko je falno. Izvijem se zbog ovih kratkih pauza što će biti u epizodi. Dobro, ja se idem, sine. Koliko imaš videa do cilja? 0. Ja imam 22 videa. Pišite u komentare ako mi se brutalno čujem odgledna početnica. To je to. Završio sam. Ok ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se svidjelo mi se, vidimo u nekoj narednoj epizodi.